Dragi gledaoci, poštovana deco, nastavnici, gosti, a pre svega takmičari, ja vas pozdravljam i dobrodošli u kviz koji se zove Svi za jednog, jednako za sve. Dogovorili smo se da ćemo se danas pre svega igrati, družiti i da ćemo se smejati, a naravno da ćemo imati i pobednike. Danas imamo dve ekipe, crvenu i zelenu, odnosno zelenu i crvenu. Došle su nam dve škole, jedna je iz Inđije, druga iz Rume. I kako nema slučajnosti u životu, tako ni u ovom kvizu, obe škole imaju isto ime, a zovu se kako? Hoćete vi da mi kažete u glas? I vi ste iz osnovne škole Dušan Jerković. E sad je krajnje vreme da ih pozdravite, ovo su naši junaci danas. Ali vidite da nismo ovde jedini, jel tako? Radio televizija Mega je ovde sa vama, nemojte da se plašite ovih kamera, tu su moje kolege, tu je Dragan, ovde je Tihomir, tamo su dve lepe dame, jedna se zove Aleksandra, druga Jelena, jel tako? Ali imamo i ovaj ovde jedan skup od troje ljudi, nasmejani, jel tako? Oni se danas zovu žiri. Ko je najviše kriv za ovaj kviz? A koga ćemo, bravo, podigao je ruku, tako ćete i vi danas. Šalu na stranu, Aleksandar Mijalković, profesor književnosti, bibliotekar u osnovnoj školi Jovan Popović u Inđiji, a radi i u školi Dušan Jerković u Inđiji. Šaco, svi te tako znamo, jel ti poznaješ drugare iz Inđije? Ne poznajem ih, ali sad ću ih upoznati, pošto sam ja više sa decom koje su od 5. do 8. razreda, tako da, evo, nema nameštaljke. Idemo dalje sa našim žirijem. Sa nama je ovde i Rade. Rade, dobrodošao i ti. Hoćeš nam se ti predstaviti? Ja znam da ti radiš u udruženju. Pa ja sam volonter u udruženju Moj svet. Ovde u Inđiji. U Inđiji, da, koji okuplja osobe sa smetnjama u razvoju, kao i njihove roditelje i sve ljude dobre volje i dobre duše koji žele da im pomognu. Hvala ti, bit ćeš naravno i ti pravedan danas, jel tako? Naravno. Koleginica Zorica Banić, Zorica je novinar, voditelj u radioteleviziji Mega iz Inđije. Zorice, dobar dan. Hvala Gordana na pozdravu i želim da pozdravim sve učesnike u ovom kvizu. Bliža sam ovom stolu pa ćemo da predstavimo kapitena, a kapiten će da mi predstavi ostale svoje drugare, članove. Dobar dan, ja sam Jana Vučković, dolazim iz Rume. Ovo je moja drugarica Mira. Dobar dan, ja sam Ilić Stefan, dolazim iz Rume. Ovo je moj drug Radovan. Dobar dan, ja sam Radovan, dolazim iz Rume. Dobrodošli, Ruma. Idemo sada do Inđije. Znam da je kapiten ova mala, lepa dama koja ima crveni kačket, a ona se zove... Dobar dan, ja sam Nataša, dolazim iz Inđije. Hoćemo da predstavimo drugare, ti se zoveš... Aleksa. Takođe si iz Inđije. Luka. Ti se zoveš Luka. Ja se zovem Gorana. Dobro, Gorana, predstavili smo sada ekipu iz Inđije. Rekoh ja vam malo čas da su ovde i sponzori, naši zapravo prijatelji, obezbedili su vredne, brojne nagrade, među njima je i prva, ali i one utešne, no jednako vredne. A to su pre svih opština Inđija, zatim TQ City, prostor u kojem se mi nalazimo i gde će se realizovati ovaj kviz. Preduzeće Plamen iz Inđije, zatim Dobrivoje Suđum, takođe iz Inđije. Sve zabavne igre koje ćete vi kao nagradu dobiti, vama će to zapravo pokloniti preduzeće Megaplast. Žito Srem iz Inđije, sigurna sam da to pre svega Inđija, ali zna i Ruma, obezbedili su ovde posluženje, naravno da ćete se posle okrepiti, ima tu nešto i da se pojede, i slatko i slano, a ukusno pre svega. Znam Inđija žuti i drakstori i oni imaju poklon za vas, ukoliko je neko žedan, javit će se i nemojte ništa da brinete, sokići vas čekaju. Biblioteka osnovne škole Jovan Popović iz Inđije, Šaca zaslužen za to, jel tako? Hvala lepo, pozdrav i toj školi i svim ostalim.
Uz pomoć dodira mi ne možemo da otkrijemo boje, a ne možemo ni miris da otkrijemo, ali bi zato mogli sa tim pipanjem da opišemo kako taj, na primjer, predmet izgleda, jel tako, i o kom predmetu se radi. Možemo da osjetimo toplinu, možemo da osjetimo mekoću, oblik, glatkoću, odnosno veličinu tog predmeta. U ovoj prvoj igri na stolu svake ekipe nalazi se po jedna kutija. Logično, crvena ekipa ima crvenu kutiju, zelena ekipa ima zelenu i vidite da se na svakoj ovoj kutiji nalazi po jedan otvor koji smo mi sa ovim smajlima sada prekrili. Samo stavimo ruku u ovu rupu i onda tim opipavanjem dolazimo do konačnog i tačnog rešenja. Za svaki pogođen predmet ekipa će dobiti 10 bodova. Da li ste spremni? Kape su na glavama. Vreme. Sad. Pomogneš da kažeš koliko? Još minut vremena, na polovini smo prve. Ove asocijacije nema gledanja i niko zapravo ne gleda, svi poštuju pravila igre. Ako znate, priđite Nataši, vašem kapitenu i kažite, evo ovako, hoćemo samo da spustimo da se ne vidi. Šta mislite, šta je tu? Nataša, vi ste upisali dva pojma. Mislite da je to tačno? Da vidimo šta su Rumljani uradili. Rumljani su upisali treći. Imate još vremena, ukoliko se predomislite, možete to da ispravite. I sada razmišljite šta je zajedničko. Vremena 10 sekundi. Brojimo 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Kraj igre. Izvlačimo deco sada ruke. Luka, hoćemo da sednemo na mesto, jel može, Maco? Hvala ti. I ti? Da, sad mogu da sedem. Idemo svako na svoje mesto, kapiteni mogu tu da ostanu. Da vidimo sad. Kapitan. Jano, možeš da ostaneš da mi pomogneš? Hajde sad ti budi voditelj. Kaži mi šta ste ovde napisali. U prvoj igri igrali smo asocijacije. Šta je tvoja ekipa otkrila da se u kutiji nalazi, a nije gledala? Na prvom mestu je tuba, pa onda četkica, pa onda papir. I zajedničko je kupatilo. Ili ima logike, žiri? Ima logike, ali da kažemo sada, da li je ovo tačno? Zelena ekipa je malo krenula napred sa asocijacijama. U kutiji je bila sakrivena jedna olovka, ali kada je član ekipe rekao olovka, kapitan je odmah asocirao na papir. Pošto je član ekipe, evo mi smo imali prilike da čujemo, rekao olovka za papir i tu je došlo do malog nesporazuma. Dovoljna je jedna bila reč da konačno rešenje ne bude ono koje je traženo. Asocijacije, odnosno predmeti su bili tuba, četkica. Ja ću odmah da prikažem to, ja može. Evo tuba, sad ću ja da pronađem sve to. Četkica. I to su tačno pogodili. Evo je četkica. I za ta dva pojma će dobiti po 10 bodova, ali treći pojam nije bio papir, već, evo sada će Goca pronaći.
Šta tražim, samo mi to kažite. Olovku. E, sad ćemo da je naravno. Da. Meni će Radovan da pomogne, Radovan da. Zna u kom da. Uglu kutije se nalazi. Da. Ne, to. Tražimo olovku. Da nije slučajno neko olovku da. Izvukao. Tu je. Da. Evo je olovka. Našli smo olovku. Našli smo olovku. I ta tri pojma, sada ja mislim mnogo jasnije, tuba, četkice, olovka, daju pojam slikanje ili slika. A tuba, četkice i papir već daju pojam kupatilo. Jedino sada žiri, ako se slaže, možemo da damo neke dodatne bodove za ovu dobru asociaciju. Možda umesto 10 bodova, umesto 20 bodova da bude 10 bodova. Umesto maksimalnih 50 imaju 30 bodova. To ćete vi upisati, mi ovde na papiru nećemo. Aplauza za vas, svaka čestitka, ali ništa ne znamo kako je prošla Inđija. Ja sad idem do njih. Ti mi kažeš šta si tu napisala prvo, a ja ću ovde da tražim. Interesantno, odmah sam naočare uzela. Evo, naočare i piše. Dobro, dalje. Evo šta ja budem izvukla, ja ne znam koji. Jeste, Minđuša, i to zelena. Još ako ste napisali i boju, ste, na primjer, pretpostavljali šta je. I treći predmet tražim, kaži mi. A treći niste, a ja sam došla do trećeg. Da li ja da otkrijem? Ili? Evo da pitamo žiri, da li on zna? Pa zna, zato što su oni napravili ovu caku. Figurica jedne životinje koja ima kljove i surlu, a zove se slon. I vi ste videli. Znači, nama pali ovde jedan pojam. A sa ova dva, Aleksandre, naočara i Minđuša, dobili smo nakit, ima logike. Jel tako, može da bude? Eto, desilo se kao i sa ekipom iz Rume, znači ja opet mislim da na osnovu ova dva pojma može da se prizna polovično konačno rešenje, tako da 10 i 10 i 10, a ne 20, to je isto 30 bodova za ekipu iz Inđije. Iz Inđije, znači 30-30, izjednačenje deca u prvoj. Žiri publika, sve je spremno. Aleksandra, pokaži vrijeme, da li može da krene. Jelena, izvoli. I za ovu igru imate 2 minuta, prepoznaj me po mirisu. Još minut vremena je ostalo, Aleksandre, muzika i dalje ide, deca se koncentrišu, pokušavaju da otkriju u kom mirisu je reč. Navijači su ovde, podržite vašu ekipu da osvoji više i došli smo, još minut. Trude se, pokušavaju. Evo ja vidim da je crvena ekipa sigurna da zna tačan odgovor. Aleksa prilazi kapitenu. E sada, da li će to da uradi ova ekipa? Ja ću da ti pomognem da skinem povez. Izvoli, otići do kapitena. Šta se sada dešava? Koliko još ekipe imaju vremena? 2 sekunde, deco! Na poslednje taktove i mi završavamo. Šta smo napisali? Trava, zdravo,
čaj. A da se podsjetimo još jednom, što manje pojmova, više bodova. Tako je, mogli su da upišu još pojmova, ali zavisi od ekipe da li će pogoditi. Znači imaju sada samo tri pojma da pogađaju. Dobro, idemo sada da uporedimo. Hoćemo tako pre konačnog odgovora da uporedimo. Šta je napisala ekipa iz Indije? Žiri, zapamtite dva pojma. Prvi, lekovita biljka, drugi, raste na livadi. I pokušaj je trećeg, jel tako? Mislili su da upišu čaj. Da uvažimo, može. Da prihvatimo, takođe tri, evo, samo dopiši čaj. Već počeli da pišu. Jesu, ali mi je falila, čini mi se, jedna sekunda, to može kod dece da prođe. Dobro, Miro, dobro, Stefane, jeste čuli? Vi sad imate zadatak. Trava, zdravo i čaj. Šta mislite vas dvoje? Ajde sad udružite se. Prstić na čelo. Aha, i ti isto. I vi kažete da bi za ova tri pojma konačan, tačan, onaj koji najviše donosi bodova bio Radovan je nestrpljiv. Radovan je izgleda blizu da kaže tačan odgovor. Sad ne morate da šapućete, evo napišite slobodno. Sad napiši, Stefan je rekao Jani da napiše šta? Dobro, može da se podvuče, tako? Konačno rešenje za travu, za zdravo, za čaj je hibiskus. Ja sam to tako pročitala. Šacu, jel znaš ti što je bilo u čaši? Ja ne znam točno koja ekipa imala koji miris, ali znam sigurno da hibiskus nismo zadali, jer to je prilično težak pojam za četvrti razred, utoliko i treći razred. Utoliko im se divim što su smislili ovo rešenje. Oni su sa tebe pobedili. Ali u pitanju je bio, evo, Goco, miris cimeta. Ja sam sada pomirisala ovo. Podsećam žiri za pojmove. Lekovita biljka raste na livadi i čaj. Konačno rešenje biće, a Luka i Gorana će sada da se dogovaraju. Okrenite se jedno prema drugom i vi prstić na čelo i razmislite šta bi to moglo da bude. Da li bi vremenski to bilo to? Ja mislim da bi mogli da pokušaju sada. Dobro. Gorana, možeš da ustaneš ili ćeš, tako si već rekla svom kapitenu, Nataši. Nataša kaže da je konačno rešenje za lekovitu biljku za raste na livadi i čaj. Kamilica. Tamo smo imali hibiskus, ovde kamilica. Šaco, pardon, kaži mi samo šta je u ovoj crvenoj rozikastoj. Ja zaista ne znam, ja bih morao da pomirišem. Evo ako. Ti ne znaš i ja do malo čas nisam znala. Belo, ne jede se, a ima divan miris i čisti smo od toga i to je bez robne marke, molim te. Ovo bi bila dobra reklama za onoga ko je ovaj prašak za pranje proizveo. Znači, možda ste vi prepoznali te mirise lekovite, ali u pitanju je hemijsko sredstvo poznato pod nazivom prašak za pranje. Znači, moguće da su se osetili svi ovi mirisi, ali rešenje nije tačno. Počinje treća igra koja se zove Prepoznaj zvuk. I za ovu igru takođe ćemo imati vremensko ograničenje od 2 minuta. Ekipe su na svojim mestima, malo čas smo koristili jedno čulo, znači nosić je najviše bio u upotrebi i trudili smo se da damo tačan odgovor. Sada ćemo da aktiviramo jedno drugo čulo. Uši, jel tako, da slušamo nešto. Igra se zove Prepoznaj zvuk. Dođite do mene, Radovane. Idemo sada do Aleksandre i do Jelene. Radovane, slušaš muziku, nikoga više ne čuješ. On treba da prepozna zvuk. I sada će... Zadatak je već počeo, jel tako? Da. Čuje. Da, da. Sada će Jana. Radovan je procenio da mu je toliko vremena dovoljno, a imaju
Kada imaju mnogo više. Sačekaj samo da uporediš da li od trenutka kada upišete počinje vam 2 minuta za objašnjavanje. Nemoj još objašnjavati. Jano, i tebi je bilo dovoljno, vraćamo ti kačket, uzmi kačket. Jana i Radovan su bili na ovom zadatku. Hoćemo da ih... Upišite. Jano, ovo je, znači, treći papir, treća igra koja se tako i zove zvuk. U ovaj ovde okvir, je li tako? Evo, ovo može i kamera da vidi, ali ja ću da kažem da je Stefan napisao avion. Idemo sada ovde, šta smo se dogovorili? Kapitene Nataša, vi slušate muziku, Gorana takođe slušate muziku. Idemo do Aleksandre i do Jelene. Od nje ćete dobiti zadatak. Zvuk koji je ekipa iz Rume, odnosno iz Inđije čula potpuno različita. Oni se sada dogovaraju. Aleksa i Luka. Da pozovemo sada Aleksu i Luku, druga dva člana. Samo možeš malo da smanjiš, da se mi čujemo, žiri, pitam. Nema uopšte reči, Gorana, Nataša, samo rukama možete da pokazujete tako. Idemo, mimika, gestikulacija. Pomažite ekipi Nataša, Gorana. Može samo malo muzika da se smanji, da bi se sada čuli Nataša. Kaži mi šta ćemo zapisati, uzmi onda flomaster i napiši ovde, da, u treće polje. Vi ste napisali Ćurka. Dobro. Hvala lepo Gorana, hvala lepo Nataša, možete da sednete i ja ću sada da se konsultujem sa žirijem. Crvena ekipa dobija maksimalan broj bodova, a to je 30. Počinje sada četvrta igra, rešavamo ukrštenicu. Ekipe su na svojim zadacima ispred ove table. Sada je prazna ukrštenica, 8 polja ispred obe ekipe. To smo konstatovali, žiri, je li tako, sve je u redu? 16 polja. 16 polja, pardon, da. Ekipa osnovne škole Dušan Jerković iz Inđije počinje sada ovu igru tako što zadajete slovo. Isto to slovo upisujete vi i upisuju vaši drugari iz Rume. To slovo je? A. Čuli ste? Prvo zadato slovo A. Ok, upisano je slovo A. Kada sam već ovde, Nataša, odnosno Jano, pardon, pitan te koji je drugi zadatak. Slovo koje upisujemo je... U. Još jednom ponavljamo U. Inđija, čuli ste? Slovo U. Koje je drugo slovo koje ćemo da upišemo? T. Čuli ste? Luka je rekao slovo T. Stefane, kaži. O. Upisujemo sada četvrto slovo O. Inđija, čuli ste? Slovo O. Peto slovo. Nj. Upisujemo slovo Nj. Ruma, čuli ste? Upišite slovo nj. Idemo sada, Radovane, tebe pitan koje je sledeće slovo. Drugari su rekli, ti si se složio. H. Upisujemo slovo v. Inđija, slovo v. Nataša, šta ti kažeš? I. Čuli ste slovo i. Bravo, Ruma se već raduje. Odlično. A. Ponovo slovo a. Složili ste se. Konačno. Slovo a upisujemo. Inđija. Sada ćemo da upišemo novo slovo. Vi ćete rešiti već gde, a koje će to biti slovo? G. Slovo G. Inđija sada zadaje, jel tako? I odlučila je da to bude slovo? R. Slovo R. Luka, pomozi im malo. Ajde, ti vodi računa o Inđiji dok ja odem do Rume. Kaži, Radovane. G. Opet slovo G. Jesi pričao sa svojim drugarima? Stefane, jel može? Upisujte. Završavajte zadatak. Slovo G.
Slovo G je upisano. Jeste se dogovorili, Inđija, idemo ovde do mene. Sad mi lepo kažite. Gorana, Nataša, Luka, Aleksa, koje je slovo? Nje. Slovo nje? Da, da, bilo je već jednom. Opet može. Kažite mi koje je slovo sledeće. Gledajte vašu ukrštenicu. Imate još tri slobodna polja. Koje bi moglo slovo da bude? Ekipa se konsultuje. Ja sada pitam Janu. A. Slovo A. Upisajte slovo A. Inđija, slovo A. Razmišljaj, razmišljaj brzo, brzo i kaži mi koje je slovo. A. Opet slovo A. Luka, pomozi im. Slovo A. I još samo jedno slovo. Stefan će da kaže. R. Zatvaramo, znači, ukrštenicu slovom R. Evo, gotova je i ova ukrštenica. Sve ste popunili. Bravo. Evo ovako, oni su tačno uočili da imamo, najpre imamo vodoravno. Reč njiva ima 4 slova, 4 boda. Idemo na drugi red. U drugom redu imate A, G, R, U. Da li tu možete da neku reč nađete? Idemo prvo vodoravno. Agru. Tako je. Ovde nemamo bodova, ali u trećoj imamo jednu, samo idemo vodoravno prvo. U trećem redu imamo jednu ružnu reč, ali s ovim nj mnogo lepo zvuči, njrt. Ali mi ćemo priznati reč od tri slova, rat. I u četvrtom redu ovo je reč... Gago. Tako je. Znači, ako hoćeš da dozoveš voditeljku, dozvaćeš je Gago i 4. A što se tiče reči uspravnih, imamo reč njanj. Je li to neka reč? Ne. Dalje, igra, 4 boda. Vrag, 4. I auto, 4. Dakle, ukupno je ekipa, zelena ekipa, osvojila 4, 3, 7 i 4, 11, 15 i 8, 23 boda. Idemo polako. Znači, u jednom redu možemo priznati samo jednu reč. Ovde imamo najdužu reč od 4 slova. Nataša je rekla da je to auto i 4 boda. Vrag, znači drugi naziv za đavola, 4. Igra, 4. A da li imamo ovde neku reč? Ne. Znači, nj, ganj. Možemo da prepoznamo jednu reč od dva slova. Ga. Jel' tako? I što se uspravnog tiče, ovde imamo avinj. Možemo jedino onomatopeju da priznamo od dva slova av. Ali ne možemo njiva od ozd. Moramo da čitamo od ozgo na dole. Znači, av, dva, urg, ne, sem nekog zvuka neobičnog, tara, planina, odlično, to je 4, i oganj, evo još jedne reči od 4 slova. 4-4-2. Znači, još jednom, žiri upisuje za ekipu iz Indije. 4-4-4-2. 4-4-2. Zorice, samo molim te, još jednom za Indiju, kaži ekipa mi. Ekipa Indije 24, ekipa Rume 23. 24-23. Na polovini smo ovog kviza. Nastavnici, učiteljice, mentori, 4 člana su tu. Jana, Stefan, Mira i Radovan. Jana kao kapiten ekipe predstavit će nam svoju školu. Dobar dan, ja sam Jana Vučković, dolazim iz Rume i danas ću vam pročitati nešto. Moja škola, u svim gradovima i svim mestima ovog sveta, postoji po jedna škola, ali moja najlepša. Stoji ona tako godinama i godinama, odolevajući svim ratovima i nedaćama. Šibali su je vetrovi, kupali je kiše i onda kad ona to nije htela,
Nije htjela, jer njena ostarela koža je prečesto izborana i izranjavana. U njenom džepu je uvek malo para, pa ne može kupiti novi kaput. Razmišljam, koliko ona može imati godina? Možda 100, a možda i starija nego što pričaju. Ta starica je u svom krilu odnijela mnogo dece i otpratila ih u novi život. Ponekad, dok slušam zavijanje vetra koji se bezobrazno provlači kroz njenu ispucalu kožu, čini mi se kao da ona stenje, onako starački bolno. Ali ipak, kad zvono zvoni, pohrlimo u njeno krilo. I zamislite, stanemo svi, svi, koliko god nas ima. Topla je i nježna i meka ta naša starica. I neka je neka živi još 100 godina i prkosi svi nevoljama. Za moju porodicu škola Dušan Jerković ima veliki značaj. Moje dve sestre su također išle u nju. Sad, kada sam bila jako mala i prolazila pored škole, željno sam iščekivala da krenem u prvi razred i sednem u klupu te lepe žute zgrade. Sada sam već učenik trećeg razreda i ponosim se svojom školom, jer sa sigurnošću mogu da kažem da je najbolja škola u Rumi. Bravo za naše takmičare iz Rume za osnovnu školu, Dušan Jerković. Hvala vam puno i dalje vam želim uspeh u ovom kvizu. Svi za jednog, jednako za sve. Au, što je škola zgodna, leči lenjosti samoću, kao da mi je kuća rodna, šteta što ne radi noću. Au, što je škola zgodna, leči lenjosti samoću, kao da mi je kuća rodna, šteta što ne radi noću. Kad nisam u svojoj školi, mene moja duša boli, nema one družine da delimo užine, nema one družine da delimo užine. Au, što je škola sjajna, u klupama par do para, svaki šapac, svaka tajna, jednu novu ljubav stvara. Au, što je škola sjajna, u klupama par do para, svaki šapac, svaka tajna, jednu novu ljubav stvara. Kad nisam u svojoj školi, mene moja duša boli, nema one s kikom, koju ne dam nikom, ma nema one s kikom, koju ne dam nikom. Au, što je škola zgodna, leči lenjotski samoću, kao da mi je kuća rodna, šteta što ne radi noću. Au, što je škola sjajna, u krupama par do para, svaki šapac, svaka tajna, jednu novu ljubav stvara. Kad nisam u svojoj školi, mene moja duša boli, nema one družine da delimo užine, nema one s kikom, koju ne dam nikom. Au, što je škola zgodna, leči lenjosti samoću, kao da mi je kuća rodna, šteta što ne radi noću. Au, što je škola zgodna, leči lenjotski samoću, kao da mi je kuća rodna, šteta što ne radi noću. Kad nisam u svojoj školi, mene moja duša boli, nema one družine da delimo užine, nema one družine da delimo užine.
bila sjajna u klupama par do para. Svaki šapac, svaka tajna jednu novu ljubav stvara. Au, što je škola sjajna u klupama par do para. Svaki šapac, svaka tajna jednu novu ljubav stvara. Da nisam u svojoj školi, mene moja duša boli. Nema one s kikom, koju ne dam nikom. Ma nema one s kikom, koju ne dam nikom. A što je škola zgodna, leči lenjotski samoću. Kao da nije kuća rodna, šteka što ne radi noću. Au, što je škola sjajna, u krutama par do para. Svaki šapac, svaka tajna. Ovaj kviz realizuje radio televizija Mega iz Inđije, a uz pomoć i pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije. Ovaj kviz su pomogli opština Inđija, Teku City, preduzeće Plamen, Dobrivoje Suđum iz Inđije, preduzeće Megaplast, zatim akcionarsko društvo Žitosrem, ZAM Inđija, poznatiji kao Žuti Dragstori, i biblioteka osnovne škole Jovan Popović iz Inđije. A ja vas podsjećam da se danas takmiče dve ekipe. Osnovna škola Dušan Jerković iz Rume i osnovna škola Dušan Jerković iz Inđije. Znači, bravo za njih. Znači ovako, slušajte me. Počinjemo sada. 68 plus 70. 68 plus 70. Ruma je ustala. To sada čini i Inđija. Da li da drže u ruci? Aleksandre, kaži mi samo da li da drže u ruci ili dole da spuste. Ovako, gotovo je. Džaba ja pitam, je li tako? Kada se Ruma već je postavila. Da, u ovoj ekipi, obe ekipe su došle do tačnog rezultata, ali ekipa Rume je prva formirala tačan broj, 138. Na zadatak, 68 plus 70, tačan rezultat je 138, tako ste i stali. Stotina, desetica, jedinica. Jana, Stefan, Radovan, još jednom da vas vidimo. Bravo, čestitamo. Osvojili ste ovde koliko? 20 bodova? 10, ne 20. 20 bodova. 20 bodova pišemo Rumi. Hvala lepo, možete da se vratite na svoje mesto. Šta je Inđija uradila? Inđija je malo zakasnila. Tako je, ali oni će sad imati šansu u drugom zadatku da možda izjednače rezultat u ovoj igri. Ali samo ćemo sačekati da se ekipe vrate na svoja mesta. Još jedan zadatak dobijate, vratite se na svoja mesta. Jano, pripremi se za novi zadatak sa svojim drugarima. Nataša, pripremi se za novi zadatak sa svojim drugarima, a on glasi ovako. 200 minus 21. Ponavljam, 200 minus 21. Jednako je... Žiri, pratite pažljivo. Da li dobijamo isti slučaj kao i u prvoj igri? Samo da kažemo, tačan rezultat je 179, tako je Ruma napisala. A vi ste napisali? Sad ćemo da pitamo žiri, ja sam gledala u Rumu, u tebe. Znači, 179 je tačno, je rešenje našeg zadatka 200 minus 21. Vi se konsultujete, da. I kažete? Opet je ekipa Rume bila brža, koji je rezultat, tačno rešenje, samo me interesuje. 179. Dobro, znači, pošto žiri nije stigao da izračuna, za razliku od njih, ako je tačan rezultat, ekipa Rume je bila brža. Rumi, još 20 bodova.
Ruma je dobila još 20 bodova. U ovoj petoj igri Ruma je apsolutni pobednik. Ništa nije izgubljeno, pred nama ima još zabave, još igara. Ispred vas novi zadatak. Podignite da to vidi žiri, podignite da vide kamere naše, naša publika, tačno i pogrešno. Takve imamo kartone, to će Inđija da pokaže tačno gde je pogrešno kod tebe, dobro. E, to je bilo tačno što ste uradili. Koliko poznajemo sebe i druge, Radovane, tako se ova igra zove. Pokušat ćemo da razbijemo neke predrasude i da se podsjetimo pravila ponašanja koje bi svi trebalo da znaju, pored onih uobičajenih, zahvali se, drži nož u desnoj viljušku, u levoj je ruci, ustupi mesto starijem i slično tome, primjera je bezbroj. Rekli smo da se obe ekipe upravo tako takmiče, što ispred sebe imaju table, tačno i pogrešno. I na osnovu ovih tabli oni će dati svoj konačni sud o tri rečenice koje ću vam ja izgovoriti. To će zapravo istovremeno znači biti i pitanja za vas, a vi ćete tako i odgovarati. Svaki tačan odgovor ekipi doneće 10 bodova. Zadaci za ovu igru tačno pogrešno 3 pitanja. 3 istovetna pitanja i za ekipu iz Rume i za ekipu iz Inđije. Neću sada nikome da smetam, pretvorite se u uho. Pažljivo me slušajte, koncentrišite se. Kada vam postavim pitanje, imate toliko vremena da se konsultujete sa svojom ekipom i da podignete ili tačno ili pogrešno, da kažete da li sam ja pogrešila ili sam bila u pravu. Prvo pitanje za obe ekipe. Ako neka osoba ima problem sa govorom i teško nam je da je razumemo, šta mislite? Da li treba da pretpostavimo šta je ona rekla i da se pravimo da smo je razumeli? Ekipa Ruma, samo mi kažite da li je to vaš konačan odgovor? Inđijo, vaš konačan odgovor. Vi kažete pogrešno, vi kažete pogrešno. Bravo, i obe ekipe su tačno odgovorile. Pogrešno je tačan odgovor i dobili ste po 10 bodova. Žiri je to upisao. Spustite vaše table, koncentrišite se dalje. Mi ćemo da nastavimo sa ovim kvizom. Drugo pitanje. Ekipa zelena, crvena, slušajte. Osoba u invalidskim kolicima stoji kraj ulaznih vrata. Ne znam da li želi da izađe ili samo čeka nekoga. Pa prolazim pored nje i ja joj ne nudim pomoć. Pogrešno opet imamo i kod crvenih i kod zelenih. Evo, tačan odgovor na ovo drugo pitanje je pogrešno. Upravo ono što su ekipe i uradile. Pisujemo još 10 bodova. Treće, posljednje pitanje je za ovu šestu našu igru. Pažljivo slušate, koncentrišite se. Deca sa smetnjama u razvoju su tužna i neraspoložena. To je pitanje. Deca sa smetnjama u razvoju su tužna i neraspoložena. Ja nisam ni konstatovala, ni pitala, samo sam vam pročitala ovu rečenicu, a vi mi kažite da li je to tačno ili pogrešno. Konačni sud donosi Nataša, Nataša koja kaže da je to pogrešno. Ovako je odgovorila Mira, to smo sada registrovali. Ovako je odgovorila Jana ispred ekipe iz Rume koja kaže da je tačno. Znači ovde ekipa iz Inđije dobija 10 bodova, ekipa iz Rume nažalost je ostala bez 10 bodova. Zorice, hoćeš sada da mi kažeš posle šeste igre, rezultat je? Dušan Jerković škola iz Inđije ima 114 poena, a osnovna škola Dušan Jerković iz Rume 143 poena. 114 i 140. 143 zelena ekipa, a 114 ima crvena. 143, 1-1, 4. Pretposlednja igra, sedma, i zove se
da proverimo svoju sposobnost i spretnost. Svaki član ekipe ima jedan veći i jedan manji obruč. Logično, zelena ekipa ima zelene, podignite to da vidimo veliki i mali. Crvena ekipa crvene obruče, veliki i mali. Ispred mene, odnosno ispred svih nas, nalazi se ovo jedno polje sa čunjevima. Imamo jedan crveni čunj, imamo dva zelena, tri žuta. Logično, crveni čunj je za nas prikaz ljubavi, zeleni prijateljstva, žuti drugarstva, a vi ćete dobiti zadatak da kod ove nama zamišljene linije i ovde će vam biti i start tu gde ćete stati, ali svi iz ekipe, a ovde će zeleni, znači tu stajete nikako ispred, nikako sa strane i te kolutove da pokušate da nabacite na ove naše čunjeve. Svaki član ima jedan veći, jedan manji obruč, taj prsten koji treba da nabaci na čunj. Mali obruč, veliki, spremni svi. Ja ne učestvujem samo toliko koliko vas gledam i pratim. Znači, u ovom slučaju kapiten ovde počinje Mira. 3, 4, sad. Nabacamo velike i male obruče na naše čunjeve. Inđija je uspela jedan obruč da nabaci. Idemo dalje. Dobro, ništa. Sada ćemo da pokušamo. Evo, bravo, vi ste uspeli. Dobro. Čunjevi koji su pali, to je to. Ne uzimate ni jedan sa zemlje. Odlično. Nije važno koja ekipa je pre završila, ali je bitno ona koja je više nabacila obruča. Ko će sada da mi pomogne da ovo izračunamo? Ja nekog iz žirija pitam. Ipak moram njih. Biće to naravno Aleksandar. Ovo diskvalifikujemo sve što je van polja, sve što nije na našem obruču. Može. Znači, očigledno je da zelena ekipa ima čak tri obruča i to čak što je bio veoma težak zadatak, ovaj mali obruč. Znači, drugarstvo ima jedan poen puta dva, znači ovde imamo dva poena za drugarstvo i imamo po pet bodova, je li tako, samo da proverim da li je broj bodova tačan, po pet bodova za prijateljstvo. Znači, ukupno bi trebalo da bude 12 bodova za zelenu ekipu. Da. S druge strane, ekipa iz Inđije, crvena ekipa, ima samo jedan obruč veliki na prijateljstvu, a to je... Ne. Jedan, ali ovo je na zelenom. To je pet bodova. Znači, pet bodova za ekipu iz Inđije. Osma, istovremeno i poslednja igra u našem današnjem kvizu. Zamislite svet bez čula ukusa, ali samo zamislite. Zamislite da ne razlikujete, na primjer, ukus omiljenog voća, a to je lubenice ili od šargarepe, da vam se sve to onako pobrka u glavi. Zatim, crveni paradajz bio bi isti kao crvena jabuka, što uopšte nije tako. Zelene bombone bi mogle da imaju ukus spanaća, ali nije tako, prvo spanać je zelen, jel tako? E sad, kroz ovu hranu možemo da upoznamo i istoriju i geografiju, zdravlje i ekologiju. A to što se širom sveta jede, često se osim u emisijama o kuvanju nađe i u knjigama, na slikama i u muzičkim delima. Koliko poznajete čulo ukusa, pokazat će ova igra A, B, C. Za svaki tačan odgovor vi ćete dobiti 10 bodova. U ovoj igri sve može da se promeni. Oni koji vode da počnu da gube, oni koji gube da izjednače, odnosno da povedu. Kada kažem Green Smith Delicious ili Ajdared, ja mislim na koju vrstu voća? Pod A grožđe, pod B jabuke, pod C lubenice. Vi se odlučujete samo za jedno.
A, B ili C. Pod A je grožđe, pod B jabuke, pod C lubenice. Vi kažete da je vaš konačan tačan odgovor pod B. Vi kažete takođe pod B. I to jeste tačan odgovor. U pitanju su jabuke. Obe ekipe dobijaju 10 bodova. Ruma, Inđija, slušajte. Beli luk, mada za mnoge neprijatnog mirisa, on pomaže pod A u varenju, pod B sniženju krvnog pritiska ili C osvežavanju daha. Beli luk pomaže kod varenja da vam pritisak bude niži ili da imate svežiji dah. A, B ili C u drugom pitanju. Ekipa osnovne škole Dušan Jerković iz Rume kaže da je konačno rešenje pod B. Ekipa iz Inđije još razmišlja. Jeste se konsultovali, je li to to? Žiri, vidite da ekipa iz Inđije kaže pod B, ekipa iz Rume je to već odgovorila i to je tačan odgovor. Tačan odgovor na drugo pitanje za snižavanje krvnog pritiska. Treće pitanje u ovoj osmoj igri. Od kog voća se ne može napraviti vino? Pazite, ne može da se napravi vino. Od grožđa, od kupine ili od banane? Vino ne možemo da napravimo od grožđa, kupine, banane. Inđija kaže C, vi kažete C, to je tačan odgovor. Obe ekipe su dobile po 10 bodova. Idemo dalje. Šta su šitake? Vrsta špagete, vrsta ribe, vrsta pečurki. Znači, na pitanje šta su šitake pod A, špagete, ribe ili pečurke, vi kažete da su to špagete. Nataša, je li to to? Šta kaže Ruma? Ruma kaže da su to pečurke. Šta kaže Žiri? Iako je odgovor tačan, ekipa je imala podršku iz publike koja nije po pravilima, tako da ovde ni jedna ni druga ekipa ne dobijaju podršku. Odgovor je pod C tačan, to da, vi niste tačno odgovorili, međutim njima su drugari pomagali i zato žiri nije ovo usvojio kao tačan i ostali ste svi bez bodova. Znači šitake, jer smo naučili vrsta pečurke. Aleksa, to je bio. Idemo dalje. Vegetarijanci su oni koji pod A ne jedu voće, pod B ne jedu meso ili pod C ne jedu hleb. Ko su vegetarijanci? Vi kažete pod B, a vi kažete pod B. Obe ekipe su tačno odgovorile. Znači, tačan odgovor, vegetarijanci ne jedu meso, 10 novih poena za Inđiju i za Rumu. Dalje, za koju vrstu povrća kažu da popravlja vid? Pod A šargarepa, pod B kupus, pod C spanać. Vole li, ne vole li šargarepu, ali je dobra za vid. Kupus, spanać, šta je? Šta je dobro za vid? Šta mislite? Dobro, a vi kažete šargarepa. Tačan odgovor i na ovo pitanje ste dali i dobili 10 poena. Idemo sada. Italijanski specijalitet mortadela pravi se od pod A mesa, pod B testa ili pod C sladoleda. Meso, testo, sladoled. Konačno, oni kažu da je konačno podigni pod B, a vi kažete da je konačno pod A. I ja ću vam reći da je Ruma tačno odgovorila. Tačan odgovor na ovo pitanje, mortadela se pravi od mesa, ne od testa. Naučili smo sada nešto novo. Zelene boje je, posebno može da bude interesantno za vas, vi ste danas zeleni. Zelene boje je karfiol, brokoli ili rotkvica. Karfiol, brokoli ili rotkvica. A, karfiol, B, brokoli, C, rotkvica. Konačno B, konačno B. Tačan odgovor je B, brokoli, još 10. Mi kažemo da se ne mešaju babe i žabe, a Englezi kažu da se ne mešaju pod A jabuke i kruške, pod B jabuke i pomoranđe i pod C jabuke i sok.
kod nas babe i žabe, kod Engleza, jabuke i kruške, to je pod A, jabuke i pomoranđe pod B, jabuke i sok pod C. Ruma ostaje pri konačnom, jel tako, odgovoru pod C, samo mi kažite da li je to definitivno. Aleksa, jesi pitao kapitena, jel to konačno? Nataša, pod C. Ovdje imamo pod C, ovdje imamo pod C. Žiri će reći da to nije tačan odgovor. Znači, jabuke i pomoranđe su babe i žabe. To je to. Ali svakako nije pod C, kako ste već vi rekli, ili ja ne znam tačno koje ste sada podigli kartone. Deseto pitanje, istovremeno i poslednje, koji od ovih začina nas tera na kijanje kada ga pomirišemo? Pod A, mlevena paprika, pod B, biber, pod C, cimet. Neko je cimet već mirisao ovde s početka igre, to se zna. Znači, mlevena paprika, biber ili cimet, B, B i to je tačan odgovor. Žiri, biber. E sad ste zabiberili nekome, a kome? Čini mi se da su u ovoj igri poslednjoj bili prilično ujednačeni. Dragi gledaoci, naši gosti, takmičari, deco, nastavnici, roditelji, došli smo do kraja prvog kviza u nizu u ovom serijalu koji se zove Svi za jednog, jednako za sve. Realizuje Radio Televizija Mega iz Inđije uz pomoć Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije, ali i brojnih sponzora naših prijatelja, a to su Opština Inđija, TQ City, preduzeće Plamen, Megaplast iz Inđije, akcionarsko društvo Žitosrem Inđija, gospodin Dobrivoje Suđum, Žuti Drakstori Zam Inđija i biblioteka Osnovna škola Jovan Popović iz Inđije takođe učestvuje u realizaciji ovoga kviza. Prvi koji su učestvovali to je Osnovna škola Dušan Jerković iz Rume, Osnovna škola Dušan Jerković iz Inđije, naši najhrabriji takmičari. Prvi ste u ovom kvizu i sada pošto smo na kraju, žiri, Zorice, Rade, Aleksandre, možeš da dođeš kod mene, da mi pomogneš da podelimo ove nagrade, brojne su, lepe i ono što njih najviše interesuje, ko je pobedio? Znam da je sada nestrpljenje na vrhuncu, ali računica je, kaže ovako. Crvena ekipa, osnovna škola Dušan Jerković iz Inđije, je sakupila 189 bodova, a zelena ekipa, osnovna škola Dušan Jerković iz Rume, 235. Tako da su oni pobednici našeg kviza. Čestitamo, pobednici našeg kviza su Rumljani, jednako dobri Inđici. Ko se to nama ljuti? Da li je neko tužan? Osmeh da vidim. Aleksa. Aleksa, pa ti si junak ovog kviza. Ajmo jedan pozdrav za Aleksu, molim vas. On je pobednik ovde u ovoj ekipi, ali možemo njemu prvo nagradu da uručimo? Njemu ćemo da damo jednu igru koja se zove Čoveče ne ljuti se. Sledeći put, Aleksa, kad budeš igrao ovu igru, znači setit ćeš se da nema suza. Sve je igranje, ja vam čestitam, bili ste odlični, nije mala stvar što ste prikupili toliko bodova. Ali dobijate još nešto. U pitanju je zbornik
u kojem su objavljene pesme dece iz Inđije, a možda su objavljene pesme nekih vaših drugova. Reč je o zborniku Pevaj ravnico, koji takođe svako od vas dobija kao utešnu nagradu. Izvoli. I imamo još jednu nagradu, reč je o biltenu koji je uradila osnovna škola Jovan Popović, a zove se slično kao i naš kviz. Ne svi su za jednog jednako za sve, već svi smo jednako bitni, gde takođe imamo neke radove učenika koji dopunjavaju sve ovo. Znači, možete i da čitate i da se igrate. Sad ćemo samo da kažemo za kraj da to nije sve od nagrada. Ima naravno i za pobednika. Neke su iste, neke možda malo, malo, za samu mrvicu kao bolje. Tako je. Znači, poražena ekipa je dobila Čovečane ljuti se, a pobednička ekipa dobija igru Mega Memo, gde ćete proveriti svoje inače dobro pamćenje kroz poznavanje bajki. Nagrada za svakog člana ekipe. To vam je prvi deo nagrade. Ima još, ovde su knjige. Takođe dobijaju knjige Nedeljka Popadića. U pitanju je pesma, u pitanju su pesme, a naziv knjige simboličan. U pitanju je knjiga Pobeda. Za pobednika. Za Radovana, za Janu, za Stefana, za Miru. Naši pobednici iz Inđije su Aleksa, koji se sada smeška, mnogo je bolje. Nataša, ohrabri ga, Luka, pomozi mu, Gorana, budi ti na njegovoj strani. Aleksa, jel može jedan osmeh? Molim te za televiziju Mega, pa naravno. Ajde da pogledamo u ove kamere. Bravo, osmehni se. Izmamili smo ti osmeh, sve će biti u redu. Osnovna škola Dušan Jerković iz Rume je ušla u konkurenciju da pokuša da se u polufinalnoj emisiji izbori za finale, a nagrade u finalu, pored ovih istih, odnosno sličnih stvari, mogu da budu mnogo veće za školu. Glavne nagrade su laptop za onoga ko osvoji drugo mesto u finalu, odnosno elektronska tabla za školu za pobednika, sveukupnog pobednika kviza. Ja vam se svima zahvaljujem. Drugari, iz Inđije, iz Rume, da čestitamo jedni drugima, dođite ovde kod mene. Evo, ja ću da budem u sredini. Idemo prvo sa našim učesnicima kviza. Aleksa, dođi, tebe čekam, pa ja ne mogu bez tebe da odjavim ovaj kviz. Molim te, dođi kod mene. Luka, tebe posebno čekam, dođi. Danas smo se igrali, danas smo nešto naučili. Danas smo bili brzi, bili smo vešti, malo smo se negde zbunili, greške ispravljali, vi ste putovali nove drugare, dobili. Aleksa, ti si nam omiljeni ovde. Bio je ovo prvi kviz radio televizije Mega iz Inđije u kojoj su učestvovali Osnovna škola Dušan Jerković iz Rume koja je pobedila, Osnovna škola Dušan Jerković iz Inđije koja je učestvovala, trudila se. Svi su bili hrabri, još jednom čestitke i vidimo se ponovo na kanalu Radio Televizije Mega iz Inđije.